Jel moguće da ovako izgleda ta buraz, šta god da je? Kuhinja. A kako će ja vidjeti šta je? Objet, sve je naravno iz kuhinje. Kako može biti kuhinja, ba? Sklonio sam. Uf. Šta je ono onako bilo, majko moja mila, kako me je presjeklo kad sam vidio. Ja još kontam, furate me vi nešto TV, rekao, kao ja ono prolazio pa se ja vidio na TV-u. O, jesam se usro, jebote, lijep. Jel moguće da se na...